Dobro večer, dragi gledalci iz Zvezdine televizije, dobro večer, dragi zvezdaši, moje ime je Tanja Šajković i želim vam dobrodošlicu i ove večeri u naš program Uživo. Zato da ne volim da dužim svojim najavama, posebno kada imamo ovako zanimljive i interesantne goste. Večeras nam u uključenje dolaze iz Novog Sada, iz Rio de Janeira, verujem da niste očekivali baš toliko dalek put do našeg gosta, ali imamo prilike večeras da ugostimo legendu srpskog i brazilskog fudbala, gospodina Rambo Petkovića, kao i našeg prvotimca Mirka Ivanića. Ja mu bojice naravno želim dobrodošlicu u našu emisiju. Nije studio, ali već smo se navikli na nešto drugačije okolnosti. Verujem da sve zvezdaše zanima, čuli su kako to treniraju naši prvotimci, ali odavno nisu čuli šta se to dešava u Brazilu. Gospodine Petkoviću, možete li da nam otkrijete kako ova čitava situacija izgleda kod vas? Dobro večer Tanja, pozdrav Mirko, pozdrav svim gledalcima na televiziji Zvezda. Situacija, pa ne znam, ja bih zaželio da samo od vas saznam kakva je situacija u Srbiji. Sljedeće, što se tiče fudbala, sve je stalo, sva takmičenja. Klubovi trenutno su našli neku soluciju, tako da su dali neke kolektivne odmore, pošto kraj sezone u Brazilu uvek u decembru i onda imaju taj godišnji odmor od mjesec dana. Međutim, sada su dobili te neki godišnji odmor od 20 dana, pa će dati na kraju godine 10 dana i tako da kompenzuju. Zato što ima dosta pravilnika to o radu i onda tih zakona da mora da idu na odmor, da mora da se to plati na deo novca koji se daje kao nekad K5 što je bio kod nas i tako da je. Tako da taj legalni deo morali su nekako da nađu rješenja. I sada je ostalo da se vidi kada će se vratiti to prvenstvo, to takmičenje, da li će se završiti do kraja državna takmičenja, to je republička takmičenja koja su u toku. Radinsko nacionalno takmičenje još nije počelo. Takmičenje sve koje organizuje Comembol, to je južnoameričko takmičenje, su sasvim prekinuto također. Vrlo je teško naći datum, vrlo je teško naći dogovor, mada je važno u ovom trenutku zdrav razum presudi i da postoji dijalog između organizatora takmičenja, između Saveza, Republičkih nacionalnog saveza, Fudbalskog CBF Brazila, čak i ovo Comembola južnoameričkog, jer odluka koja bi u ovom trenutku bila doneta pre nego što ćemo znati uopšte koliko će situacija trajati sa koronavirusom, mislim da bi bila trčanje pred rud, zato što neko će biti oštećen na kraju. A ko će biti oštećen i kako, bolje se odnoći do tog zaključka i vidjeti kakav će dogovor doneti na kraju kad znamo tačnu situaciju, kad može da se nastane normalan život, normalno treniranje, normalno takmiče, pa onda doneti neku odluku koja će biti u interesu sporta. Tako je, upravo kao što vi kažete, sve je neizvesno, a kakva je to situacija u Crvenoj zvezdi, bar može da nam kaže Mirko Ivanić. Mirko, naravno i tebi dobrodošlica u našu emisiju. Evo, čuli smo kako to izgleda u Brazilu, čini se da se nigde u svetu ne razlikuje mnogo ova situacija. Ne znamo kada će se prvenstvo nastaviti, ali fudbaleri vedno treniraju. Da, pozdrav Tanja, pozdrav tebi, pozdrav Dejanu i pozdrav svim gledalcima. Pa generalno mislim da ste već dovoljno upućeni u Crvenu zvezdu, mi smo redovno na vezi svi igrači, stručni štab i uprava. Generalno mi imamo naš program koji treniramo, koji dobili smo, treniramo svaki dan, tako da u suštini treniramo kod kuće. Naravno ne može to da se poredi sa treninzima, sa ekipom, ali opet u ovom trenutku mislim da je svima najmanje do fudbala, tako da razmišljamo svi i molimo se da normalno bude što manje žrtva, da se ovo što pre završi najbolje što može, tako da eto, to je otprilike to u suštini. Razmišljamo o fudbalu, ali mislimo svakako da u ovom trenutku ima važnijih stvari od fudbala. Naravno, ono što je najvažnije jeste da pošaljemo poruku svima da ostanu kod kuće, da na taj način sačuvaju živote. Evo, na samom početku ovog razgovora, Mirko, šta bi posavetovao svim onima koji nas gledaju, šta mogu da rade kod kuće kada ne treniraju kao vi? Da, pa ja mislim da, mislim, svakako mogu da treniraju kod kuće. Što se tiče treninga, uvijek može da se napravi dobar trening i zanimljiv, u skladu normalno sa mogućnostima. Posavetovao bih pre svega da ostanu mirni, da ne paniče, da shvate ovo
na jedan pre svega ozbiljan i zdrav način, da pre svega razum njihov dođe sada do izražaja i da se posvete sebi, svojoj porodici, da rade sve ono što ne mogu kada imaju previše obaveze. Eto, tako da se posvete i čitanju i učenju, gledanju filmova, serija, šta god vole da rade i kakve god hobije da imaju, da sada iskoriste maksimalno to vreme. Gospodine Petkoviću, da li biste vi nešto dodali? Šta je ono što savjetujete s tim onima koji nas gledaju, kako da korisno utroše ovo vreme? Pa vidite, Sanja, prvo, zdrav razum je najbitnije. Mirko je tu rekao, savjetujemo, ostanite kući, družite se svojima. Sticam okolnosti ovde, ja sam ovde u kući sa suprugom i mlađom čerkom, starija čerka mi je u Srbiji, u Nišu. Mi smo se pridržavali karantine jer sam ja od strane moje firme gde radi TV Globo dobio nalog da ostanem kući u karantinu 14 dana, zato što sam bio u kontaktu s nekim ljudima koji su se zarazili koronavirus. I mi smo se toga strogo pridržavali, ostao sam kući. Naravno, iskoristio sam tu priliku, nisam imao nikakve simptome, nisam imao nikakav ni grip, ni rakšu, ni teži. Bez ičeka, ali smo se pridržavali toga. I iskoristili smo to da provedemo malo teme, malo vreme kvalitetno u porodici. I uvijek nešto radimo. Ćera studira sa trenutno zbog ove situacije na studiju u Italiji. Ovdje ima i časne i predavanja preko interneta. Što smo imali ljudi koji nam pomažu ovdje kao baštovan ili kućna pomoć. Dali smo im slobodno da i oni ostanu kod svojih porodica. Mi smo sami vodili računa o svemu i proveli smo mnogo vremena zajedno što dugo nije se desilo. Čerka studira u Italiji, ja živim ovde, Ana, Srbija i Rio de Janeiro. Tako da ovo vreme koje smo uspeli da podelimo, smo shvatili da možemo mnogo da smanjimo brz način života koji se diktira sam po sebi zadnjih ne znam koliko godina. I gledali smo zajedno filmove, učili smo zajedno, čitali neke knjige, pravili društvene igre i vreme prođe. Prošlo je tamo vreme, ja se vratim, sad radim ponovno, ali gledana situacija jednostavno nije tako bezazlena. Nije tako bezazlena, mada ovdje u Brazilu imamo različite razmišljenja. Nažalost, politika i ovdje se meša dosta oko toga i jedni savjeti ostavite kod kuće, drugi kažu ne, treba raditi, znači napolje. Zdrav razum je najbitniji. Eto, zaista odlične poruke za sve one koji nas gledaju. Eto, divnih predloga šta sve to možemo da radimo kod kuće. Sada ćemo malo pričati o tome kako ova pauza utiče na profesionalne sportiste. Evo, ja ću prozamoliti Mirka da nam kaže kako se sve ovo odražava na njega. Znamo da je ogroman broj utakmica iza fudbalera Crvene zvezde. Da li možda možemo da nađemo i nešto dobro u ovoj pauzi? Pa, znaš kako, Tanja, mislim da je, da, dobro si rekla, pa ima dosta toga, svakako može se naći dosta toga dobrog u ovoj situaciji. Prvenstveno to što je Dejan rekao, možemo da preusmerimo ovu situaciju na neke druge korisnije stvari, nego da ostanemo kod kuće i da kukamo i da čekamo taj dan kada ćemo se vratiti svojim obavezama. Tako da naravno da će uticati, naravno da će dosta toga da promeni, ali shvatamo da mi ono što možemo da uradimo to je da budemo odgovorni i da slušamo pametnije od nas i ljude koji se bave tim poslom koji se bave, jednostavno da bi se situacija što prismirila. Opet svakako dolazimo ponovo do toga da je zdrav razum ovdje najvažniji. Fudbal naravno svakako da je važan i mi svi jedva čekamo da se vratimo i konstantno komuniciramo i pričamo o tome, nestrpljivi smo, svesni smo i tamo da smo uhvatili neki ritam i posle priprema i utakmice i sve, ali eto, jedino što sad možemo da uradimo to je da ostanemo pozitivni, da izvršavamo te naše obaveze i treninge koje nam šalju i da čekamo taj dan kad će sve da se vrati u normalu. Gospodine Petkoviću, šta biste vi rekli? Fudbaler bez lopte sigurno teško ide. Kako vi mislite da se ovo utiče na one koji se aktivno bave fudbalom, a verujem da i vama nedostaje ovaj sport? Pa ovako, prvo mislim da Mirku sada nedostaje. Pa manje počeo da daje golove i onda su mu ukinuli, nema više.
Ovaj čovjek je počušao da ušao u dobru formu i sad kad je najzad krenuo da neki gol za Crvenu zvezdu, oni kažu nema više utakmica, Mirko, tako, baš je nesrećan na ovom trenutku. Ne? Šalim se. Što se tiče svakog, kažu ljudi kao treba se vratiti, nas, izdržimo ovdje pa se vratimo u normalan život. Ja mislim da i dalje vodimo normalan život, samo što menjamo neke navike. Čovjek treba gledati uvek pozitivno, što je teško, ali treba gledati pozitivno. Ne ući u neku paniku, ne ući u neku depresiju zbog toga što sad jednostavno ne mogu da izađem napolje ili ne, zabranjeno mi je ili ne dozvole, ili je se savjetuje da se ne izlazi napolje, da se ne družimo, da ne bi taj virus se više proliferirao i da ne bi više se zaražavalo osobe. To je stvar izbora ličnost, da li ti hoćeš ili nećeš. Ako ti shvatiš sve, ok, ostaću sada kod kuće, naći ću neku drugu razumu, naći ću druge stvari, da promenit ću svoje navike, a teško odreći se nekih navika, zamenit ću ih drugačije, umjesto da izađem napolje, da bijem kafu u kafiću sa društvom, piću kafu sa ženom, kod kuće sa čerkom, napravit ću videokonferenciju, poznaću prijatelja, popit ćemo kaši piva preko telefona i tako, ja često tako pričam sa ljudima iz Srbije, s Mojorima i pričamo, čak i ovdje u Brazilu. Znači, možemo da promenimo situaciju. U svakom slučaju, život treba nastaviti. Mirko je lepo rekao da što se tiče fudbala, nije fudbal najvažniji. Najvažniji za ono koji se direktno učesnik toga, znači za igrače, za one koji učestvuju direktno u fudbalu, koji rade fudbal. Ali imamo daleko veći broj koji se brinu za druge stvari što treba se nastaviti sa životom. Tako da, teška situacija, nadamo se da će proći što pravi, neće samo sebe, mi moramo da svako od nas da doprine nečemu, da bi taj virus što pre se zaustavio, da bi se to povećanje zaraze smanjilo, da bi se ta krivina spustila na dole, da bi mi eventualno nastavili i shvatili da je sad vreme da počnemo da radimo druge stvari i da polako možemo da aktiviramo i druge poslove, druge načine života i opet se prilagodimo drugim navikama. Odlično ste mi uvod dali za naredno pitanje. Mirko, golom ste se oprostio od ovog dosadašnjeg dela sezone koja je nažalost prekinuta. Šta očekujemo po povratku? Može to da bude dobra motivacija da se sad radi još jače? Pa da, Dejan je dobro rekao. Ja sam se sam našalio na svoj račun sa tom situacijom. Taman sam dao gol jer ako sad nećemo igrati fudbal 2 godine. Ali naravno to je šala i ja jedva čekam da se vratim normalno treninzima i utakmicama i stvarno mislim da ćemo posle ovoga samo imati još veći motiv, još veću želju za dokazivanjem, jer svakako da smo se svi želeli. I moram da kažem da mi je čast, eto što sam bar ovako preko video poziva upoznao Dejana i da mu kažem da mu se zahvalim za sve njegove majstorije koje nam je pružao i uživali smo, eto iako sam ja malo mlađi, ne mogu da kažem da se ne sjećam toga. Tako, hvala ti Mirko, za malo mlađi. Tako da, onda je možda i pravo vreme, možda pravo vreme da pitamo Ramba iz neki savjet za naše fudbalere. Verujem da pratite Crvenu zvezdu i sada ste spomenuli, pa šta biste ih možda posavjetovali nevezano za ovu pauzu kada se sezona vrati, da ih možda i motivišete da još napornije rade? Pa jedina stvar što treba kažem da je sezona, da li će ona se vratiti, da će se završiti ili neće se završiti, život teče dalje, ima sljedeća sezona, ovih 11 bodova prednosti što se steklo, da li će se održati ili ne, kako će se završiti, uopšte ovog trenutka nije bitno. Naravno, Zvezde posle derbija koji nije bio na nivou kvaliteta obe ekipe, Zvezda se vratila sa 2 pobjede, i sad treba se pripremati i održavati kondiciju da kad se vrati sa trenizima, da li će se završiti ova takmičenja ili neće. To je jedna stvar, ali nastavit će se druga takmičenja. Dolazi opet kvalifikacije za Ligu šampiona i treba se spremiti za sljedeću godinu. Eto Mirko, šta i ti očekuješ od nastavka? Kažemo, ne znamo kada će biti, ali lepo ste rekli, svakako moramo da budemo spremni kada god da se nastavi.
Pa da, moramo da budemo spremni, svakako da će imati veliku odgovornost i Savez i UEFA i FIFA i što se tiče termina, naravno to ostavljamo njima, oni će da odrede naravno kad će biti kvalifikacije i sve. Mislim da kako nama, tako i svima ostalima, mislim, nismo jedini u ovoj situaciji, sem Belorusima, eto da se našali. Uglavnom, svi krećemo od nule, tako da nema izgovora, mislim, ovo je jedna nova situacija za sve nas koji se bavimo ne samo ovim poslom nego i drugim poslovima, tako da vidjet ćemo kako će sve to da se razvije kad se vratimo, ali ja sam optimista uvek, tako da verujem da ćemo se vrlo brzo vratiti u optimalnu formu i da ćemo spremno dočekati te kvalifikacije kad god da budu. Čuli smo od tvojih saigrača da su naporni treninzi u ovoj izolaciji, šta bi nam ti rekao kako izgleda raditi od kuće? Pa nisu samo u izolaciji, mislim, naporni su treninzi od 10. januara, moram da kažem da radimo stvarno veoma jako i da su treninzi stvarno odlični. Jesu teži, ali se uvijek bolje osjećamo kada odradimo neki teži trening nego kada imamo neko lakše, da kažem, samo treniranje. Tako da treninzi jesu teški, ali svakako to nam je posao. Eto, zaista se slažemo s tim da jesu napredne trenzije, slažemo se da oni daju dobre rezultate. Gospodine Petković, eto da pitamo i vas, da li možemo da vas očekujemo možda na nekoj utakmici koju će Dejan Stanković provoditi kao trener, da vidimo kako biste to možda odavde ocenili? Pa ako nastavi da vodite ekipu Crvene zvezde sledeće sezone, to je tamo od jeseni, onda je moguće da doći. Ove godine teško. Neće imati tu priliku, znači da doći, ne znamo kakva situacija će biti sa svima ovima, ali uopšte ne planiram da dolazim u Srbiju pre septembra, to je pre kraja avgusta. A što se tiče treninga, samo Mirku da kažem, kad god je bilo teško na trenzima, ja sam provocirao kondicionog trenera i govorio mu, nemoš ti toliko da me teraš koliko ja mogu da izdržim. I tako sam terao tu teškoću u sebe. Ali nije, znam da nije lako, ali bolje trenirati, a to znači da si još aktivan. Kad više ne možeš da treniraš, znači da ti je vreme da okrećeš kopačke. Eto, još jednog korisnog savjeta zaista za našeg fudbalera, verujem da će biti dobra motivacija za sve ono što radite sada. Ne znamo kako će izgledati nastavak, ali znamo da ćete vi sigurno dati sve od sebe na terenu, kao što dajete i van njega, pomažete zemlji, dve donacije naših fudbalera, ne možemo da se ne osvrnemo i na to, i ja naravno neću propustiti priliku da se i Mirku kao i svim njegovim saigračima zahvalim što pomažu. Nema na čemu, Tanja. Ne bih volio da to ističemo, eto, osjećali smo tako, nismo samo mi, pomoglo je mnogo ljudi, tako da stvarno kogo može treba da pomogne i mislim da je to samo jedan lep gest od nas. Ipak je možda i neophodno isticati neke stvari kako bi se i drugi ugledali. Gospodine Petkoviću, koliko ste vi ponosni kada pogledate na sve ovo što Zvezda radi, na ovo što radi igrači i zaista pomažu svima u ovoj zemlji? Informacija šta pomažu? Donacija novca koja je usmerena na kupovinu respiratora, brzih testova, na sve ono što je neophodno u bolnicama kako bi se što pre oporavili od ovog virusa koji vlada. Eto još malo iz Srbije. Primjer, da, to je novost koju nisam znao, vjerovatno je to skorašnja novost. Odličan primjer, odličan gest. Fudbal uopšte trebalo da bude uvijek ogledalo. I tako da ovog puta, kad ti pogledaš neka igrača koji je tvoj idol i hoće da se baviš fudbalom, treba da se ugledaš na njega. I to kada kad se oni naprave dan fudbalskog terena, takav gest, stvarno za primjer i treba zahvaliti za to i pružiti ruku i reći svaka čast. Nije to dužnost, to je čista volja koju oni čine i nije lako i ja bih više volio kad bi mogu svi da se ugledaju sa takvim primjerima, kao što je Zvezda, kao što je Novak Đoković uradio, isto tako, to sam saznao, to sam vidio. Možda bi još mnogi drugi koji pomažu u trenucima, ja im se zahvaljam. Eto, zaista i lepo zahvalite za sve koji pomažu. Evo, pred sam kraj razgovora, Mirko, znamo da Zvezdašima nedostaje fudbal, znamo da i vama nedostaje Marakana, šta bi poručio
našim gledaocima, verujem da svi sa nestrpljenjem očekujemo da se ponovo vidimo na Marakani. Pa da, ništa, poželio bi samo da što jači izađu iz svega ovoga, da se još malo strpe i da eto mogu da dok sve ovo traje da pogledaju neke ranije utakmice, eto na primjer i kad je Dejan igrao, tako da mogu malo da obnove eto istoriju. I mislim uskoro se vidimo i nastavljamo tamo gde smo stali. Gledaju zvezdaši utakmice, to je sigurno. Šta biste vi poručili našim gledateljima, našim dragim navijačima, gospodine Petkoviću? Hvala, neka gledaju moje utakmice ako kasete nisu izbledjale ili nestale. Šalim se. Pa šta da im poručim? Veliki pozdrav odavde. Čuvajte se, držite se, radite na sebi, u napređenju, da li fizičkom, psihičkom, bitno u ovom trenutku. Ja verujem da će ovo proći, što kaže Mirko, on je optimista, ja sam ceo život bio optimista, čak sam i preteren optimista bio. Ali da li je to star deo inata srpskog ili ne, ali to mi je pružilo sve u životu, gledam pozitivne strane i da gledam u budućnosti, da mogu više da budem ambicioz, da mogu više da postignem. Tako da taj optimizam nije loš na kraju krajeva. Držite se, čuvajte se, družite se, vodite računa o sebi, tako ćete voditi računa o svojima. Što se tiče navijačima Crvene zvezde, veliki pozdrav, gledajte nekadašnje utakmice, podsjetite se kakva je bila atmosfera, kakve su bile utakmice, šta se radilo na terenima, na tribinama i spektakl koji uglavnom je zaslužen najvećim delom Srčana. Možda je sada na samom kraju pravi trenutak da se i nešto dogovorimo. Vi ste rekli da ćete u septembru biti ovde, možda je to pravo vreme za neki novi Mirkov gol ovog puta bez posledica, pa da svi to zajedno proslavimo. Da, može ranije Mirkov, ajde obećaj ranije. Da, obećamo, nadam se da nećemo čekati toliko dugo, ali eto, nadam se svejedno kad dođe dan da će biti i tada. Eto, čekat ćemo onda i taj septembar, ja neću zaboraviti na ovo obećanje. Spomenuli ste stare utakmice, od 21 sata svaki večer i na našem kanalu repriziraju se neki od čuvenih mečeva, naravno i onih kada je gospodin Petković igrao i ovih novih utakmica, tako da možemo zajedno da pozovemo navijače da ostanu uz naš kanal od 21 sat svake večeri, mogu da uživaju u istorijama naših legendi. Verujem da bi vama bilo drago da pogledate neki od tih mečeva. Naravno, da. Naravno. Eto, svi smo se složili oko toga, večeras u 21 sati je večiti derbi na programu, tako da će svi naši gledalci uživati. Ja vam se najlepše zahvaljujem što ste večeras bili sa nama, što ste preneli zaista divne poruke našim gledalcima. U septembru se vidimo ovde, a nadamo se onda da slavimo golove i pre toga. Hvala tebi. Apsolutno se nadam, veliki pozdrav još jednom. I za taj govor Mirko zavisi od njega najviše, ne od nas. Da, svakako. Nadamo se da sada Mirko neće biti pod pritiskom, malo smo se našalili. Hvala još jednom, najljepše. Pozdrav. Nema pritiska, hvala. Pozdrav. Hvala najljepše i vidimo se. Hvala vama, dragi gledalci, što ste i večeras, hvala dragi gledalci što ste večeras bili sa nama, što ste ispratili i ovaj zanimljiv razgovor. Verujem da ste navikli zaista na ove interesantne priče uoči Zvezdinog bioskopa. Trudimo se da vam upotpunimo i ovo vreme u karantinu, da ne propustite ništa što se dešava u Crvenoj zvezdi. Tu su izveštaji u utakmicama, naravno treninzima i tome kako rade naši omladinci, kako rade mlađe kategorije, šta to rade prvotinci Zvezdine legende. Tako da nadam se da uživate u našem programu, mi ćemo i sutra od 20.30 biti sa vama, a sada prelazimo na Zvezdin bioskop.